Mama je bila bolesna. O, kakva zbrka! Niko nije znao šta da radi. Jadni tata. Odjednom se na njega sručilo 1000 poslova koje je mama radila. Bio je očajan. A tada mu je na pamet došla jedna ideja. Slušajte, rekao je deci jedne večeri. Jedini način da uspemo je da svako od nas uzme po jedan posao i da ga vredno uradi. Ako svako uradi svoj deo, uspećemo da se održimo dok mama ne ozdravi. Ali moramo da idemo u školu, rekao je Jovan, i imamo puno domaćih zadataka. Znam, rekao je tata, to znači da ćete morati ustajati ranije, a to će biti dobro za vas da naučite neke poslove. Uostalom, ako sada naučite da radite domaće poslove, bit ćete bolji ljudi i žene kad porastete. A deca baš nisu to tako mislila, ali su želeli da pomognu jadnoj mami i tati koji je bio zaposlen. Na kraju su se složili sa tatinim predlogom. Jovanov posao je bio da svako jutro hrani piliće, a Miloš i Slobodan su to trebali da urade svako veče. Njihov posao je bio da postave sto za doručak i da sve pospreme, a Marija je trebala da pripremi mami doručak, namesti krevete, a uveče opere suđe. Nekoliko dana plan je uspešno sprovođen. Svako dete je bilo ponosno na svoj posao, a trudilo se da ga uradi što brže i što bolje. U stvari, bili su prilično ljubomorni na svoje poslove. Ako bi bio Milošev red da unese ugalj, jako bi se ljutio ako bi to uradio Slobodan. Ali kako su prolazili dani, nestajala je i prva revnost. Domaći zadaci su postojali sve teži, a jutra su postojala sve tmurnija i hladnija. Jedne večeri Jovan se kasno vratio iz škole. Imao je veoma težan dan i bio je iscrpljen. Imao je mnogo domaćih zadataka i pomisao na to učinila ga je ljutim. Bio je ljut na Miloša, ljut na Slobodana, a i na Mariju i na kraju ljut i na tatu. Posle večere tata ga je poslao na spavanje. Došlo je jutro. Zazvonio je sat i Jovan je skočio iz kreveta. 6:30. Za 1,5 sat treba biti u školi, a imao je još neurađenih zadataka, a morao je da nahrani piliće. Kako će sve to postići? Da sinoć nije vikao na svoju braću, možda bi sada mogao da ih zamoli da mu pomognu, ali nije se usuđivao da ih pita jer se stideo samoga sebe. Umio se i obukao brže nego ikada u životu. Utrčao u kuhinju i video školske knjige rasute po stolu. Morao je da uradi domaće zadatke iz matematike i iz gramatike, a sve vreme kao da mu je neko govorio: pilići, ne smeš izneveriti mamu i tatu, oni se oslanjaju na tebe. Kada je pogledao na sat, odlučio je da prvo uradi domaće zadatke, a zatim da požuri da nahrani piliće. A sigurno neće stići da doručkuje i neće imati vremena da sebi pripremi užinu, ali zadaci se moraju uraditi. Prionuo je na posao. U međuvremenu 2 njegova brata su razgovarali u svojoj sobi. Jovan će danas sigurno zakasniti i učiteljica će ga zadržati posle škole, rekao je Miloš. Jadni Jovan neće stići da doručkuje, dodao je Slobodan saosećajno. A sigurno neće imati vremena ni sam sebi da spremi užinu, dodao je Miloš, i bit će jako gladan. A šta je sa pilićima? Pitao je Slobodan. Da, šta je s pilićima? Ponovio je Miloš. Da ga iznenadimo, pitao je Slobodan. On to ne zaslužuje, rekao je Miloš. Sinoć je bio jako ljut na nas. Da, bio je jako umoran, zar ne? Odgovorio je Slobodan. Znaš da je nekada veoma ljubazan prema nama. Da, ponekad, složio se Miloš. Ali ipak, hajde da se iskrademo na zadnja vrata. Samo tiho, rekao je Slobodan.
I tako su dva mala dečaka skliznula kroz vrata, obula cipele i izašla u jutarnju maglu. Prošlo je pola sata, pa još 15 minuta. Jovan će uskoro trebati da krene u školu, a još nije nahranio piliće i nije doručkovao. Jovan je skoro zaplakao od očaja. A onda je začuo neke zvuke kod zadnjih vrata i pošao da vidi ko je to. Tamo su stajali Miloš i Slobodan. Zdravo, rekao iznenađeno. Gde ste bili vas dvojica tako rano ujutro? Nahranili smo piliće, tako da sada ti možeš da doručkuješ. Oh, tako ste dobri, uzviknuo je Jovan. Ja to nisam zaslužio. Stvarno nisam. Žao mi je. Večeras ću vam kupiti slatkiše, sigurno. Super, vikali su Miloš i Slobodan i utrčali unutra da kraj vatre ugreju svoje ruke. Dragi moji drugari, da li imate brata ili sestru? Da li ste uvek ljubazni prema njima? Donesite odluku da ćete pokušati da čak i kad ste jako ljuti, ne budete grubi prema njima. A ako vas oni i povrede, budite spremni da im brzo oprostite. Možda je neko kao ja jedinac i nema rođenog brata ili sestru, ali znam da imate puno svojih prijatelja i prema njima u svakoj situaciji budite pažljivi i ljubazni. Pozdrav, do sljedećeg susreta.